Aleksandra, evo otvaranje ski openinga, dobro sećam, pevala si već na nekom otvaranju zimske sezone ili je tu bio možda? Music week je bio, volim. Sigurno sam da će večeras biti kao i svaki put. Uvek se radujem kada pevam ovde. Filip voli, znamo da Filip voli da skija. Da, trebali smo zajedno da dođemo, međutim, sledeće nedelje ima mnogo obaveza i prosto smo odlučili da ne vredi dolaziti na dva dana i maltretirati dete zbog dva dana, jer ja dosta radim sledeće nedelje i nije bilo moguće. Tako da planirali smo da dođemo svi, ali ipak nismo. Vraća se odmah s kući. Na kraju učila da skijaš ili još ostavljaš? Vidi, ja sam probala jednom i odlično mi je išlo. Pohvalili su me odmah, ali sam završila negde i jedan su me našli. Jedno su me stigli, odustala sam. Pa sigurno da ću probati opet, ali ne bih sada baš pred novu godinu da izazivam sudbinu. Znači kad si na planini više voliš da sediš pored kamina, gledaš... Da, više volim to, ali moram da priznam da mi se stvarno skijanje svidelo, ali nekako uvek odemo na planinu pred novu godinu, kad ja treba da radim dosta, i onda se plašim, kažem samo da mi se nešto ne desi, da ne padnem negde jer moram dosta da radim i onda odustanem, ali će sigurno biti prilike da odemo negde da lepo pokušam. Reci mi, Lučić je objavila stih iz nove pesme. Da. Malo je devet života kad voliš idiota. Jel malo je devet života kad voliš idiota i misleći na ove prethodne vrste? Šta poručuješ devet idiota? Uvijek ima idiota. Jel malo je devet života? Vidi, taj tekst je napisao Filip. Pesma nevjerovatna. Ja nisam mogla da izdržim da ne objavim deo koji je, taj deo koji sam ja objavila je bukvalno sam kraj pesme. I ja inače ne volim to nešto da mnogo unapred i da najavljam i da nešto objavljam, ali nisam mogla da odolim. Pa sam objavila eto taj delić pesmice. Album je planilo sledeću godinu, to sam već i najavila. Kad devojke mogu da očekuju tu novu žensku himnu? Pa, ja se nadam u maju i junu. Tako je planirano. Pa je li bio ispisan neki posebnim idiotom kad je pisao taj tekst? Pa to morate njega da pitate. Ne znam. Pa ne znam, on je ozbiljno inspirisan u poslednje vreme, ozbiljne pesme piše. Da, piše ozbiljne pesme, da. I to ćete čuti tek kad izađu ove dve koje, za sad je dve napisao, sigurno će biti više. Sa ovim njegovim pisanjem da slušate i da vam čekati. Pa to nije bitno. Ja uvek volim da... Molim? Sam mi dala neki novac za to. Pa mislim da uopšte nema potrebe da se priča. Baš ću njemu da plaćam pesmu. Recimo, šta mu bolje ide? Pisanje balade ili pisanje tih brzih pesama? Izvini, nisam razumela. Šta mu bolje ide? Pisanje balade? Šta mu bolje ide? Pa bolje ide bolje balade svakako. Baš smo pričali nedavno, uvek mu nekako idu bolje te balade. Novi album najavljaš za sledeću godinu. Je li to znači da publika očekuje koncert u areni? Da, najavila sam koncert. Kada? Pa bit će vremena, pričat ćemo o tome, mislim da je još rano, ali pošto su me vaše kolege stalno pitale kada će taj koncert, ja sam rekla da će biti sledeće godine. Ali evo, odakle postoje Zvezde Grande, dve Zvezde Grande će držati koncert, ali to su mi stvarno čuti za ručku. Ja sam čula isto, da. Jesi ponosi što je, što ste vas dve napravili takav od svih, hajde da kažem, vi niste pobednice, ali ste kako ostvarili veliki uspjeh? Pa jesmo, i ona i ja smo ozbiljno pristupile ovom poslu, našim karijerama i publika je to prepoznala. Ne kažem da se drugi ne trude, ali eto, treba imati i sreće i sve to treba da se namesti da bude ovako kako jeste. I ja sam jako srećna, eto, konačno. Pevamo 14. godine. Mislim da je vreme, a i njoj želim naravno svu sreću. Hvala puno.